Će biti dečak ili devojčica? Mogu ja kažem, ja znam. Ali zašto ti navijaš? Rekao sam da je muško. Dobro. Dečak. Jel čekaš dečaka ili devojčicu? Devojčicu. Vi čekate dečaka ili devojčicu? Očekujem devojčicu i volim devojčice. Baš. Će biti dečak ili devojčica? Devojčica. Dobro. Dečak ili devojčica? Devojčica. Dečak. Dečak. Muški. Samo ja znam ovo. Dobro, ti znaš, ali zašto navijaš? Ćao, jedna anketica, hoće biti dečak ili devojčica? Devojčica, naravno. Dečak ili Što devojčica? Goran bliže meni, a evo sad sobom. Ti si sad u snimku. Kaži šta je. Šta misliš? Hoće biti dečak ili devojčica? Ja mislim da je dečak. Ovdje ima i plavo i roze, pa vidjet ćemo. A zašto ti navijaš? Pa devojčica. Dečak. Nema veze. Volim ga, ali nema veze. Gdje si? Da, pa da. To ima i za devojčicu i za dečaka. A ovo je možda neutralno. Hvala. Ima i roze i plavo. Pa ima. Ja, prelepo. Zato pozove na stvar. Naravno. Unuka ili unuk? Unukica. I nećemo tu da razgovaramo. Govorili smo. Naruč. Znam da će biti sin. Jer šta god ja nešto želim, uvijek bude konč. Ne moramo znati. Da, uvijek tako. Ako počnem levo, ja moram desiti. Čekaj, ko buš? Ti Kale buš. Buši, Ako je čačkalica, onda je žena. Zoko, evo ga. Jedan ti jedan džok na zemlji. 1 na 1. Stavite jedan. Ja ću sve doći da se nise gledali. Neki Đole, organizacija kako je? Nemoj da propusti. Nemojte tamo u kućari je mes. Kaći? Odbrojavanje. Čekajte. Čekaj da se dogovore. Ne bi ga došao. No, 99%. Čekaj, golohi. A to je kažete kako može, jel? Što imamo egzibicije? Jaki. Hoće li da nas? Mi kad puknemo, vi puknete. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Ajde, nisi gledala. Vidjeli su kod Goce, vidjeli da je Roza. Ko je vidio? Zođa. Znao da je izgubio pare odmah. Vidjela se, stala si ovdje na sred. A nisu gore nikad tamo? Nisu, vidio okrenuti. Ja zima, ja. Sva si inače crna. Jebem ti se, ti nikad mi ne govori ništa, niko. I to je ta prikladna pesma,